Vojnici koji prvi obore američke lovce F-15 i F-16 u zoni specijalne vojne operacije dobit će 15 miliona rublja, to jest oko 170 hiljada dolara, saopštio je izvršni direktor ruske kompanije Forest Ilja Potanin. Biće nagrade i za uništavanje borbenih aviona F-15 i F-16. Nagrada za prvi oboreni avion iznosit će 15 miliona rublja, saopštio je Potanin na Telegramu. Kako je dodao, vojnici iz grupe trupa Centar dobili su novčanu nagradu za uništavanje NATO tenkova na Avdejevskom pravcu po pola miliona rublja, to jest oko 5100 eura za oko 17 uništenih tenkova Abrams i Leopard 2. Podsećamo, prošle sedmice američki državni sekretar Antony Blinken rekao da će lovci F-16 stići u Ukrajinu ovog leta. Ranije bivši rukovodilac engleske redakcije francuske televizije France 24, stručnjak u oblasti međunarodnih odnosa Gallagher Fenwick, rekao da bi Zapad mogao da doživi poniženje ako F-16 dospe na crveni trg. Ruski predsjednik Vladimir Putin još u martu rekao da isporuka aviona F-16 Ukrajini neće promeniti situaciju na bojnom polju. Ovi lovci će takođe biti legalna meta za Rusku federaciju i iako budu leteli sa aerodroma trećih zemalja.